Iznad predgrađa Sevastopolja protivvazdušna odbrana oborila je danas dron, saopštio guverner Mihajl Razvožajev. Sistem PVO aktiviran je u 18:15 po moskovskom vremenu. Objekat je oboren na velikoj visini pa se zvuk čuo u raznim delovima grada. Preliminarno ponovo je to bio dron, napisao je Razvožajev na svom Telegram kanalu, a prenosi agencija TASS. Guverner je pozvao ljude da ostanu mirni i rekao da je grad zaštićen. Krim i Sevastopolj napadnuti su nekoliko puta poslednjih nedelja, navodi ruska agencija i dodaje da žuti stepen pretnje od terorizma u gradu je na snazi do 31. avgusta.